I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu moju Minecraft epizodu s vama i danas idemo, danas nastavljamo ovu Minecraft preživljavanje, ovo je treća epizoda i napokon, znači našli smo ove ovce, sada možemo da uzmemo vunu i neće nas smarati oni creeperi kao u prošloj epizodi, tako da možemo da napravimo krevet, to sam htio da kažem, i još ova ovca, 10 ova. I sada imamo 3 vune i zato što imamo malo hrane, pošto na ovoj teritoriji ima dosta ima dosta ovih svinja, možemo da uzmemo hranu, tako da zbog toga smo došli na ovom mjestu. Imamo 2 za sad, ovdje i znači ima ih dosta ovdje, dosta ih ima, tako da tu ćemo i da uzmemo. Nekako okni i pošto, znači, kada sam krenuo ovu sezonu Minecraft preživljavanja, znači nemam pojma na što sam je krenuo, tako da sada sam tek, znači, evo, objasnit ću vam. Juče kada sam spavao, znači, ujutro probudio sam se i kao nešto sanjao sam onako zašto sam uopšte krenuo, zašto sam napravio ovaj kanal i zašto sam krenuo da snimam ovo Minecraft preživljavanje i onako neko cilj mi je bio, odnosno sanjao sam da je bila zadnja epizoda kada smo ušli u Ender i tamo ubili Ender Dragona, ali nadam se da ćemo ovdje nekada stignemo do Ender Dragona, tako da cilj ovog Let's Play Minecrafta je da uđemo u Ender i ubijemo Ender Dragona. Tako da samo da vidimo, sada mislim da bi mogli da se vratimo i da pokupimo drva, tako bi mogli da napravimo novu kuću u sljedećoj epizodi, odnosno krenut ćemo da je pravimo, pa ako je ne dovršimo u tu epizodu, ja ću da je, znači, završim i u sljedećoj epizodi ćete vidjeti kuću u full verziji, tako da tako, jep. Zašto samo, znači, toliko sporo se učituje mapa, to ne znam. Zato što i ako neko pita kako ja to koristim CTRL, kako koristim ono što uližavam, to je kad kliknem CTRL, ali to ne mogu svi da urade zato što ja imam Optifine za 1.7.2 kako ne bi mi lagovao, znači tako možete da ubližite ono. I sada ja mislim da sam ostavio da se peče onaj iron u prošloj epizodi, jeste 38 ih je ostalo i mogli bi da napravimo iron pickaxe i ono X, da li se zove X, nemam pojma, ja mislim da se tako zove ono bre, iron sekiru. Još koliko iron ostalo? 6. Dobro, u to vreme možemo da napravimo krevet. Kako beše, tako li? Nije, treba ovo gore. Znači, to mi se uvijek dešava. I napokon krevet. Haha, WTF. To je neki bug u teksturi. WTF, bre? Jest, bug u teksturi. Da, ubacio sam onu teksturu od Captain Sparkle za ono 3D, kao kad stavite ono knjige, onda su knjige 3D i kad stavite one kako beše, leder, one merdevine i to je 3D kao, i ono za minecart, one pruge i to su 3D, tako da sada će nam trebati malo drveta da napravimo ono za iron pickaxe i iron sekiru, da, iron sekiru, tako mi mogli da sakupljamo drva za sljedeću epizodu, odnosno za za pravljenje kuće, i još jedan iron, s to vreme možemo da napravimo ovaj pickaxe od irona, tako, i napravit ćemo iron sekiru,
kako bi mogli da sakupimo drva. Tako, ostaje još ovaj jedan iron i mogli bi da ostavimo da se peče hrana. Tako. Može, super. Samo da stavimo još kola ili da nećemo, neka tako. Možemo da uzmemo hranu koju smo uzeli i da jedemo zato što ona hrana dok se ispeče treba će nam vremena. Ja fuck hungry. Sada možemo da krenemo da uzimamo drva, iako mi je ovo smorno, ne znam šta da vam kažem, ali jebi ga, tako je to, tako ti je to i to ti je tako. I ovo drvo ćemo da uzimamo za kraftovanje, da, znači da ne trošimo na drva, nego ovo ćemo za kraftovanje da uzimamo, tako da, tako, come on. Gdje je još ona šuma gdje ima ono drveće? Eno tamo jedna, ali ima ovdje jedna bliže iza ove planine, ja mislim. Jeste, evo je šuma. Tako. I ovdje. Super. Jedno čekam da nađemo neke dijamante. I to, znači, ovako, ne znam šta da pričam tokom ovih epizoda, jebi ga brate, šta da kažem, ne znam šta da pričam, tako da ću da ćutim, se koncentrišem na igru, ko bi mogao što brže da pokupimo ovo. Samo trenutak da vidim koliko mi snimamo ovdje. Da li možda se vidi onako, kada snimate s Repsom, pa odete ono view movie, pa da vidite kako se snima. Samo da vidim, da upalim ovaj video, da vidim da li može. Ne, ovo nije taj video, to je stari. Što smo snimali, da li ne vidi se kad smo koliko snimamo. Ja mislim da snimamo malo. Ili mislim da je oko 5-6 minuta, tako. Ali ja bih ga da ne produžim ovu epizodu, stanut ćemo ovdje i da iskopamo još ovo malo, tako da to je bilo to. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Postite Paletov, Jankov i Dušanov kanal koji će vam biti isto u opisu klipa. Postite moju Facebook stranicu, lajkujte i to bi bilo to. Pozdrav!